Ne, neću sebi. Ali mislim ovako... Miki... Luna... Teodora... Može čak i Miljana, da. I... Bora Santana. Kako ti to čak i da, Milan, Milan ili Mac? Ne, ne su imam, nego zašto si plasno je ušla pored kona. Ali mi smo čini Milan. Ti si jedan od pet. I Milan ili Mac? Ja pobeđujem, ostali za mnom. Pa, pobeđujem. Mislim da Kio neće. Pa sad može i ona, treba, ne znam sad. Možda će i ona biti, da. Ali, ne znam. Mislim da je teško možda čak da troje ljudi zove, da dvoje ljudi iz trojke bude. Vrlo rano da govorite uopšte o kakvim finalima, ljudi ispred 24 meseca. Jelena, gdje ješ, kakav utisak, skeptno ljudi u početku?